Tu treba ki tri čaše, dva šutu. Rekla da nemaš apsolutno nikakav ne. To. Znam, pošto mi je Anita to nešto rekla, ja sam rekla da gleda svoje posle. Vidiš šta mi se ne spava ko za kurac jebote. Ja nikad nisam, hvala Bogu ću. Da znaš, imamo i mjelko. Imamo i mjelko.